Sigurno se pitate gde sam i kako sam dospeo ovde. Životne priče iz raznih mesta u Srbiji su nadahnule mnoge neverovatne filmove. Ipak jedno mesto, Dolovo, imalo je obrnutu sudbinu. U njemu je snimljeno pregršt filmova, ali o njemu malo ko priča. Da li je to pravedno? Da li je moguće da u njemu nema zanimljivih priča za ekranizovanje? Zaputio sam se tamo da sam to otkrijem. Stanica ovog današnjeg druženja biće Dolovo i mesto na kom je i naš čuveni pesnik Dobrica Erić ostavio jedne posebne stihove o ovom banatskom mestu koji kažu: ko od lepote nije bolovo, neka dođe u Dolovo. U Dolovu sve lepota od vrha pa do dna života. Ispričaš i takvu priču u poslednjim stihovima, završava njegovu pesmu gde kaže: ja sam od svega toga bolovo i još od svega toga bolujem. Ja sam došao u Dolovo da svoj neodol odoluje. Dolovo je jedno fantastično vojvođansko mesto sa bogatom tradicijom koje doseže čak do neolita. Jedna jako zanimljiva informacija da je Dolovo na sedam brežuljaka kao i sam Rim. Dolovo je prepuno dobrih, plemenitih ljudi. Dolovo je mesto tradicije, ali i kontrasta. Mesto koje pokazuje važnost svakog postupka. Ovde je špic namet, to jest nadimak, važniji od imena i prezimena i ide u amanet sa kolena na koleno. Vozi, Miško! Inače, špic namet nam Đukelini. Taj špic namet to imaju svi ovde u Banatu, tako da i mi imamo. Potiče valjda 200 godina unazad, dobio ga mog prandeda, valjda. Postoji priča koja se prenosi koleno na koleno da je neko ukrao keru od nekih kotlovara cigana i oni su begali za njim i vikali: ukrao nam Đukelu, Đukelu, na familiju da ti ostane. I mi smo i dan danas Đukelini. Ja imam sina, moj sin ima tri sina, svi su Đukelini, velika familija, ima 20 kuća. Valjda. Je bilo i više po dolu. Mi se ne ljutimo na to, znamo, jer kad kaže Pavlo Anđelko, to treba da tražu. A kad kažu Đukelin, ono zna celo selo ko je, šta je, tako. Trka sa vremenom krenula i onog trenutka kada sam shvatio da ću upoznati plemića. Nisam siguran da su moji maniri dostojni obitavanja u istoj prostoriji sa njim. Morao sam na brzinu da prikupim što više znanja o lepom ponašanju i pristojnosti. Trošeći đonove, shvatio sam da bi mi bilo koje prevozno sredstvo dobrodošlo, ali em što mi je usvajanje bontona krenulo od ruke, em sam čuo priču o železničkoj stanici Dolovo, uteha u pravi čas. Što se tiče železničke stanice Dolovo, danas je možemo videti u filmu Pukovnikovica Đorđa Kadijevića, koji je sniman početkom 70. godina. E sad, ono što je zanimljivo je da se ona nalazila nekih 8 km je bila udaljena od naseljenog mesta Dolovo. Šta je još zanimljivo što se tiče te stanice, u vreme kad je građena, imamo neka dva izvora koje nam govore o tome zbog čega se ona nalazi na 8 km od naseljenog mesta Dolovo, a zove se železnička stanica Dolovo. Jedna tvrdnja je da dolovački trgovci nisu imali interes da železnička pruga prolazi uz samo selo, a druga varijanta je da tadašnje Austro-Ugarsko carstvo je imalo interes da pruga prolazi kroz mesta gde je nemačko stanovništvo dominantno. Što Dolovo svakako nije bilo, postojale su nemačke porodice, ali ne u tolikom broju. Postoji jedna stara kruška koja dan danas se nalazi na lokalitetu Lejanka, na 8 km od sela Dolovo, i to je, da kažem, jedan spomenik
prirodni spomenik koji čuva obeležje i te stanice i mesta gde su ljudi se ukrcavali, odlazili dalje za Vršac ili za Pančevo i prosto se ovde na neki način pokušava da se taj životni oblik revitalizuje, vrati u svoje tokove i da postepeno kroz različite aktivnosti implementiramo određene programe koji će afirmisati ovaj zapadni deo Deliblatske peščare, zapadnu kapiju Deliblatske peščare i ponuditi ljubiteljima prirode pravi ugođaj u poslednjoj oazi. Razgovor o železničkoj stanici i pruzi dovela i do priče iz Drugog svetskog rata. Taj 11. jul se obeležava u znak sećanja na aktiviste pokreta otpora u Drugom svetskom ratu, koji su hteli da sabotiraju železnicu i oni su želeli da preseku prugu i da onemoguće kompoziciju da prolazi dalje. Oni su tada, to su bili mladi ljudi, oni su sa bonsekom pokušali da preseku to što je prosto bilo neki način nemoguće, nisu uspeli u tom naumu, ali su bili otkriveni da su zapravo pokušali to da urade i ubrzo su bili i ubijeni od strane nemačke vojske, tako da se u znak sećanja na taj događaj, prosto na te neke hrabre ljude, taj datum obeležava. 8 kilometara do stanice, suludo. Tek sam prošao jedan, a već sam ogladneo. Filmovi, da, filmovi, oni će mi skrenuti misli sa hrane. Đorđe Kadijević kao reditelj, on je često boravio u Dolovu, voleo je da ovde snima, tako da pored filma Pukovnikovica imamo i film Žarki, koji govori o prilikama u Drugom svetskom ratu. On isto sniman početkom 70-ih i početkom 90-ih je rađen film Sveto mesto. Pa Dolovo gotovo svake godine da se neki projekat realizuje u Dolovu, filmski, televizijski. Evo, na primjer, imamo i slučaj filmske kuće Pavlovja. To je bilo pre nekih 15-a godina. Prolazio je naš scenograf Milenko Jeremić u Deliblatskoj peščari, pa je pitao stanovnike ovde sela da li ima, postoji neka kuća u kojoj može nešto da se snima, a da je stara ostala autentična iz tog nekog vremena. I poslali su ga kod mene. Doveo sam ga ovde na ulazna vrata velike kapije. Uduševio se. I odmah smo tako počeli saradnju. Snimao je neku monodramu ovde, zatim je bila reklama. Posle tog je doveo Gorana Paskaljevića, sada pokojni reditelja, snimao se film prvi ovde kad svane dan. To je jedno bilo veliko iskustvo, lepo, pošto tako nismo imali prilike, pošto je bio film. Imamo spotove, imamo strane reklame, Tomin film je sniman ovde, Močvara, monodrame. Jedno od posebnih značaja jesu i filmski lokaliteti. Ko to tamo peva, Boj na Kosovu, Lafayette, Belo delo i mnogi drugi, a priču završavamo svakako i varljivim letom 68. Eto sad, nažalost, pokojni Mustafa Nadarević, kada je bio, to je bio taj prvi film ovde sniman. Da li on, ja sam prolazio ovim hodnikom, njih dvoje su bili sa strane, on i kolega, njegov glumac, stariji, ne znam kako se zove, i oni su tu vjerovatno tekst pripremali, vežbali, a ja sam prolazio, on kaže, hoće Dunjovaću rakiju.
Ja kažem, nemam dunju, imam šljivu. Oni kažu, ne, mi ovaj tekst vežbamo. Jo, eto, tako, to je eto, nešto ostalo u sećanju lepo. Kuća je nastala, to je sagrađena 1904. Znači, ovo je pre Prvog svetskog rata kuća, a nastavak je posle, pre Drugog svetskog rata. I kažem, eto, to su neke slave bile, pošto su ovde, mi smo ovo nasledili od, ja od deda Ujaka i baba Ujne, koji nisu imali dece i živeli su u takvom, kako se zove, ostalo autentično. Sve, ništa nisu menjali i kaže, ta neka slava, ja sam dolazio ovde redovno, ali ta neka slava je bila nešto posebno i neki i badnji dan kad se dođe ovde. Eto, to mi je ostalo i ova soba. Što se opet tiče interijera, kažem da unutra to ne diramo ništa. Ako ima vlage, nije da nema, trebalo bi to da se vidi kako da se to sanira. A što se tiče spolja, ajde tu se nešto, što kažemo, zakrpi. Da, za sada tako. Pokušavam i dolazim do starih predmeta. Što se tiče escajga i tako nešto sitnih stvari. Imam nešto i krupno što sam dokupio. Što se tiče regala, neka kujna iz 50-ih godina i tako, to pokušavam, ali ne nešto sad, što kaže, mora da se nađe. Ovde je sve ostalo i svaka soba i svaka prostorija je ostala takva i ti stvari, to je to. Samo eto nešto sam dokupio. I ovako je s jedne strane dosta popunjeno, ali eto tih nekih sitnica, to da. Pa kažu, izjavili su Krstići da je pukla guma na putu, pa da ćemo morati ići peške. I zato smo imali ideju da ovim stazama, ovim krivudavim putavima prikažemo zapravo lokalitet na kom je sniman zaista jedan posebni antologijski film pod nazivom Ko to tamo peva. Uvek se za umetnike vezivala kafana. Priče iza kulisa mogu da budu veoma interesantne. Možda, ali samo možda sam pronašao razlog zašto je Dolovo filmskim radnicima oduvek bilo interesantno. Ne mogu da odolim, moram da podelim sa vama jednu od mudrosti koju sam pokupio idući koje kude, a koja je vezana za ovu temu. Sediš u kafani, moraš da vidiš ko uđe, ko izađe. Možda nekom treba nešto. Nije to sad samo, sad sedim u kafani. Kafana je institucija. Kao klupa na šoru što je institucija, isto tako i kafana. Prema usmenoj tradiciji, u Dolovu u prošlosti je postojalo nekih 30-ak kafana, malih, da ih nazovemo tako, kućnih kafana, koje su se nalazile u sklopu domaćinstva i to je bila jedna mala, uska prostorija sa dva ili tri stola. U toj kafani služila se domaća rakija i domaće vino, to jest ono što su domaćini i proizvodili. A pošto je u to vreme, ako sad govorimo u periodu između Prvog i Drugog svetskog rata, obično često se pominje da je dinar bio veliki, što bi značilo da se nije toliko, obične kuće nisu toliko, da kažem, se služile novcem koliko je postojala robna razmena. Da bi pio u toj kafani, ti si plaćao to, na primjer, u žitu, odnosno u pšenici. Pa imamo čak i jednu priču tako, koju smo nasledili od naših starijih. Kaže se da su se momci ukupljali, nešto dogovarali u jednoj kući, šaputali, i sad ovi stariji slušaju, ali ne mogu da shvate o čemu pričaju. I samo u jednom momentu u tom žamoru čuje se žito. E sad, tad su oni znali, ovi stariji, o čemu se radi, da će ovi uveče da iz žitnjaka, kad se ispavaju, da natovare jedan džak pšenice, da ga prebace preko zida u komšije i da ga odnesu opet kod komšije, kod kog bi postala ta neka, da kažem, mini kućna kafana. Drugi kilometar pređen, stanica je još daleko, krče mi creva, sve sam pojeo.
osim ako buši, buši. Red je da vam otkrijem zašto je epizoda počela onako. Priča se da su u ovim krajevima ljudi izlegali đavola zbog materijalne dobiti. Jaje treba nositi ispod pazuha 6 meseci i ako uspete u toj nameri, đavo traži protivuslugu. Ukoliko je samo jednom prekršite, ne piše vam se dobro. Zaista sam imao dobru nameru da izdržim eksperiment, da ne morate vi da pokušavate, ali nisam materijalista, a glad ne mogu da podnesem. Lala, kad bi ove ruže male... Došao je red za spremanje za posetu plemiću. Mali kutljajčići, minijaturni grizići, ispružen mali prst dok piješ. Nemoj da se obrukaš. Blagi naklon pri upoznavanju. Nikako ga ne gledaju oči. Oni mogu da osete strah. Šta? Čekaj. Da li to zaista piše u pontonu ili mi se sve pomešalo sa priručnikom za preživljavanje u prirodi kada sretnemo medveda? Moje poreklo vodi iz mesta Dolovo, koje je prošle godine proslavilo 400 godina postojanja. Prvi put se pominje u Pečkoj povelji i tada se prvi put pronalazi da je Dolovo plemički posed porodice Radivoje. Tada smo prvi put i saznali da smo svoju plemičku titulu dobili od Đorđa Brankovića 1660. godine. I ceo Južni Banat, znači od Dolova, skroz prema Vršcu je pripadao moje porodici. Nikada nisam verovao u slučajnost. Posle ove priče zaboravit ću šta ta reč uopšte znači. Sve je počelo pre nekih skoro 15 godina, kada smo jednom prilikom otišli na naše staro seosko groblje da uredimo našu porodičnu grobnicu. Sasvim slučajno, pored jedno 10 metara pored grobnice, smo pronašli dva stara kamena krsta, veličine nekih 50 cm, na kojem smo uspjeli jedino da pročitamo da piše Radivojev i stoji 1600 i neka godina, znači nije uspjelo da se pročita do kraja. To me jako zaintrigiralo i počeo sam da polako istražujem, čisto radi sebe, svoje porodice, koliko smo stari, da li smo doseljeni ili nismo. I sve je počelo prvo preko crkvenih knjiga. Međutim, pošto su stare crkvene knjige Dolova, još za vreme Austro-Ugarske uništene, tu nije, Bog zna šta moglo da se pronađe, i onda smo krenuli prvo od našeg najosnovnijeg Pančevačkog arhiva. Tu je bilo dosta građe, gde sam uspio da saznam da je prva humana apoteka bila u našoj kući, da su prve parne mašine, traktori pripadali našoj porodici. U našoj kući je rođen Aksentije Maksimović, naš čuveni kompozitor i pesnik. I to je onda krenulo da zagolica maštu. Odatle sam, pošto se Dolovo već rekao sam pominje u Pečkoj povelji, odnosno prvi put se tu on pominje, otišao sam do Pečke patrijaršije, a znate već sami kakva je situacija na Kosovu, da je to sve jako mukotrpno, treba dosta nekih dozvola, papira. Tu sam uspeo videti originalnu povelju sa pečatom Đorđa Brankovića, znači gde dodeljuje povelju oblasnog kneza našem rodonačelniku Geni. Znači odavde se počinje. Posle toga put me odneo do carskih arhiva u Beču i Budimpešti, gde sam uspio da pronađem kompletni ceo naš rodoslov, s tim da sam ja kao zadnji, trenutno, 17. generacija. Znači, to je period preko 400 i nešto godina. Što je jako zanimljivo, jer po ostalim saznanjima u Srbiji postoji još samo jedna plemička porodica, i to je jedan gospodin koji je u Beogradu, za koje se zna pouzdano da posjedujemo plemičke titule. Gde to opet sanjariš? Jako je zanimljivo da naša plemička povelja, odnosno da naši plemički ovi grbovi su uvedeni u svetskom heraldičkom grbovniku
I jako je bitno da je naša povelja potvrđena prvo od Đorđa Brankovića, posle toga preko cara Franje II. Josipa, Marije Terezije, Karađorđevića, naše Srpske pravoslavne crkve, što znači da je u kontinuitetu. Znači, nije bilo prekida u nasleđivanju titola. Jedan deo naše porodice, u stvari veći deo naše porodice, se nalazi u Mađarskoj i oni isto imaju svoj grb, svoje titule, ali potičemo svi od jednog rodonačelnika. U slučaju da neki monarh ne potvrdi plemičku titulu, vi automatski gubite kao da je nikad niste ni imali. Zato je taj kontinuitet u priznanju jako bitan. I to je kod nas do dan danas ostalo. Živimo u malo suludom vremenu gde se neke osnovne ljudske vrednosti baš toliko danas i ne poštuju. Viteštvo i čast je nekada bilo jako značajno i jako se cenilo. Danas je to, da kažem, mrtvo slovo na papiru. Meni to jako puno znači jer je to neka satisfakcija mojim precima, a u buduće i narednim pokolenjima. Što se kod nas Srba kaže, nismo tikva bez korena. Tako da je posebno moto čast, vera, otadžbina jako puno govori o našoj porodici, znači da je na prvom mestu, to je osnovno, znači čast porodice koja ne sme nikada da se ukalja, vera, znači od uvek pripadamo našoj pravoslavnoj, Srpskoj pravoslavnoj crkvi i otadžbina, znači Srbija na prvom mestu. Kod nas se kaže krv nije voda i geni su čudo, što je i tačno. Znači, pre svega, pre nego što sam počeo u ovom da istražujem, znači ja sam završio Vojnu akademiju, bavim se jahanjem, lovom, znači to su sve odlike nekog pravog viteza. Ovo mi je samo još pomoglo da se još više u tome usavršavam, učestvujem na turnirima Just Out, svake godine koji se organizuje u Manasiji, u Smederskoj Trđavi, tako da je to jedan prelep događaj, doživljaj prvenstveno i mislim da bi svi to trebali da obiđu i da vide kako se nekada živelo i koje su se vrednosti poštovale. Sa ponosom na mojoj ruci stoji prsten, temporski prsten i veliki medaljon na kome je na latinskom ispisano ne nama, Gospode, već tebi u čast. Inače, u svetu su 33 prstena i 33 medaljona. Drugi prsten je poklon kraljice Elizabete prilikom jednog zasedanja, odnosno otvaranja parlamenta. Ova priča je dokaz da moramo obraćati pažnju na sitnice i detalje, da ne smemo pustiti da stvari olako prolaze pored nas. Zaključak je da filmsko mesto Dolovo ima priča koje treba ekranizovati, makar u ovakvom formatu, ako ne i u mnogo ozbiljnijem. Zato otkrivanje i upoznavanje Dolova ne završavamo ovde.